Dok ljudi nisu izumeli savremene šerpe, poklopce, savremene pekače, ekspres lonce i slično, naši preci su se snalazili na razne načine kako bi spremili svoju hranu. U početku je to bilo samo na štapu iznad vatre, pa je to evoluiralo na kamenu, u pepelu, u žaru, pa onda na, kako takozvani današnji roštilj, znači na plotni iznad vatre gde su shvatili da ne treba da zagori, već samo da dobije, da spoljašnjost bude pečena. Pekli su cele životinje u korama drveta, u zemlji, u blatu, u glini. Zbog toga ćemo mi danas isto pripremati nešto u glini. Vidjet ćete tačno šta i na kakav način. S druge strane, kada pričamo o gastronomiji i uopšte ugostiteljstvu, postoje razne inspekcije. Postoje inspekcija rada, tržišna, sanitarna, finansijska i razne druge. Međutim, postoji jedna inspekcija koja bi se trebala uvesti za sva radna mesta, a najviše za one u ugostiteljstvu. A to je inspekcija pozitivnosti. Moj današnji gost bi trebao da bude inspektor pozitivnosti u kuhinji, jer mi služimo ljudima i mi pravimo za ljude i da bi to radili moramo biti pozitivni, nasmejani, raditi to srca, a on to stvarno radi od srca. Momčilo Conić. O, Maja. Sad moram da te poljubim. Moram da te poljubim za ovu najavu, nisam to očekivao, ali hvala ti. Moji stari kolege i profesori su govorili da mi ugostitelji imamo da prodamo osmeh, a to nema cenu. Tako da se apsolutno slažem s tobom u ovoj najavi koju si za mene odradila. Pa ja to stvarno iskreno mislim, jer teško je danas kada naš posao je dovoljno težak sam po sebi, traži jako puno odricanja, jako puno žrtvovanja, dugog stajanja na nogama, rada, u raznim stresnim situacijama. Što sa uslužni deo, što sa kolegama, je li tako? Tako je, dobavljačima i ostalim drugim faktorima koji nam remete samo kuvanje. Rizika. I onda, ako nemate pozitivne atmosfere, ako nema tog osmeha, ako nema te pozitive, nekako nema sve ni smisla, ali tako? Apsolutno se slažem s tobom. Nasmijan kuvar daje mnogo dobre kreacije na tanjiru i mnogo s ljubavlju to sprema. A još kad voli svoj poziv, tu nema dilema. Kažu da, kada, na primjer, daješ nekom recept i kažeš daj stavi od toga malo, toga malo, toga ovoga malo i kažu pa nije mi isto kog ti kad ga napraviš. Kažem, ali ja mu pevam, što bi rekli dole, ja mu pevam. Ja mu pričam, ja ga mazim, to je pogotovo s testom kad se radi. Pa mora, znači taj gram ljubavi stvarno mora biti deo recepture, zar ne? Apsolutno se slažem s tobom. Starije domaćice i bake, ono kad su mesile, znaš, pa kažu na pogaču, ono, znaš? Jeste. Kao, da ga ne ureknem. Da, to je, kaže, to mora da naraste 100%, ako to ne kažeš, ne može. Ali to je tako, znači, meni je to stvarno, to nije šala, to nije, jer stvarno, kad se nešto radi s razumevanjem, to je to što sam pričala isto u jednoj mojoj emisija sa Dejanom Maksimovićem, to što kažu razumevanje i poznavanje namirnica. Sve što mi uberemo i uzmemo nešto iz prirode, bilo šta, da li je to ova malina ili ovaj biftek, mi smo to uzeli od živog organizma. Ako ga mi ne poštujemo, ako mi ne razumemo da je ta namirnica bila živa, neće ni taj krajnji rezultat biti to. Apsolutno se slažem s tobom, znači sve treba raditi s ljubavim. Tako je, i mi ćemo danas raditi nešto na novo, na stari način, pa da krenemo. Ovo jelo je dosta kompleksno, pa će biti iz dve dosta zahtevne onako komponente. Prva će biti ta pena od maline, a druga... Jari će biftek u glini. Tako je. Ti znaš, isto kao što smo malo pre pričala, da jako je bilo popularno nekad spremanje u glini, u blatu, u zemlji. I da li se danas primenjuje nešto tih tehnika na jugu Srbije? Kako da ne, kod nas je glavni hit grnčarija, znači to su one posude od gline koje se peku. Čekaj, imamo nešto da pokazujemo, znači to je, vidiš, ova ti je glazirana unutra, a s polja se suši na visokim temperaturama i kažu da je hrana jako ukusnija i jeste ukusnija
daleko kad se tako sprema. Najpoznatije jelo mog kraja i odakle dolazim je leskovačka mućkalica koja se upravo u Grnčari servira i koja je naše autohtono jelo na jugu Srbije. Slobodno možemo reći da ga nismo prepisali iz neke kujne, a da se dosta sprema i konzumira i servira u ovakvim posudama. Što bi rekli u Leskovac, leleće me u tepaju što sam uradila s vašu mućkalicu u jednu od epizode. Neće da se kirite, voljni su oni sve da probaju novine. Da. Sad ćemo krenuti, pošto nećemo koristiti nikakve posude, već ćemo direktno praviti, mešat ćemo glinu sa vodom i samo ćemo zakopati ceo ovaj naš biftek u glinu i tako ćemo ga peći. Tako ćeš se ti baviti time, a ja ću pripremati penu. Malo se podelimo, ti malo tradicionalno, malo molekularno i onda smo... To je to. I što, momčo, ti ćeš objasniti kako ćeš spremati to? Važi, znači prvo spremimo glinu. Dok ti to radiš, ja ću staviti maline sa šećerom da se skuvaju i kako bih napravila penu. Aj, molim te, samo malo usoli tog bifteka. Jeste da ovako malo izgleda ružno kako kad se vidi, kao da tako, kao kad se vaja. Tako je. Evo, stavit ću ga ovako tu, da ćeš ti to lepo rukom da ga umackaš. Pajcujem, a? Da, sa svih strana. I stavit ćemo ga na papir za pečenje i peći na 180 stepeni 10 minuta. Daj mi jednu novu kašiku. 180 stepeni 10 minuta. Da. Jel' tako? Da. I dok ja pripremam penu, momčilo će krenuti sa pripremom uštipaka. Za penu, znači samo staviti ovo što smo skuvali naše maline sa šećerom i stavit ćemo ih u posudu za Thermomix i ublendati u Thermomixu i kada se to lepo ublenda dodat ćemo otopljeni želatin u celu ovu smesu i staviti u sifon. Šta radiš ti, momčilo? Ja ću pripremiti tradicionalno naše uštipke ili mekice, kako to kažu na jugu Srbije, male. Treba nam pola kile brašna, 3 jajeta, malo soli, malo praška za peciva, malo mleka i posebno ću umutiti belanac od žumanac, ću izdvojiti i poslije ću sve sjediniti. Imamo masu za uštipke koje će nam trebati, kasnije male uštipke koje ćemo puniti kajmakom i ostalim namirnicama. Kako smo uvežbani. Da. Kao da radimo u kući. Praksa čini svoje. Da. I? Ništa, sad trebamo samo sjediniti mase, majo, malo brašna. Obično kažu domaćice, nešto mi ne ispadne gletava, uvek trebaju brašno i prašak za pecivo pomešati i onda stavljati ostale sastojke. Jel se slažeš sa mnom? Saglasna sam, apsolutno. To je neka osnova. Ti si čovjek koji je više onako u tradiciji od mene, u tom nekom normalnom životu i stalno radiš. U realno, ba? Realno, da. Ja ipak sam više po inostranstvu, pa onda sam prilagođena toj internacionalnoj kuhinji, ali više volim proju, iskreno ti kažem, da pojedem nego bilo šta. Malo soli sam stavio. Ja s druge strane cedim i da iskoristim maksimalno svega. Na kraju dodajemo belanac i masa treba da nam bude malo ređa. I dok čekamo da se naše ulje zagreje za uštipke, ja ću završiti našu penu i to na način da uzet ćemo želatin koji sam otopila u hladnoj vodi i stavit ćemo ga u
zagrejanu smesu i rastvoriti ga i onda staviti u sifon. Koliko grama želatina, koliko tu listiće? Listići su najbolje, tako? Da, listići su najbolji zato što uglavnom dosta ljudi koriste one u granulama, ja nisam ljubitelj toga jer ovako možete da merite 2 do 2,5 grama jedan listić, onda tačno znate koliko grama i oni su dosta onako profesionalniji i bolji za upotrebu. Na pola litra tečnosti, odnosno infuzije koju smo mi uradili, nam treba 4,5 lista želatina. Ja ću reći isto kod ovih testa, brzih testa, kao što ovo radimo, primjena je odmah. Znači nema ono ostavljanja sa strane i to. Ko hoće može, ako mu je baš onako voli da čeka i strpljiv je. A dobra je stvar kada se radi nešto brzo, kad imate neočekivane goste, pa se onda lepo uzme i samo se zamesi neko tako brzo testo i onda posle nema da boli glava. Za ovakvu vrstu pene koje se zovu lake pene koje se rade sa želatinom, to su najosnovnije vrste pene koje se rade uz pomoć sifona i ovih patrona koje ćemo mi danas koristiti. Bitno je samo da želatin daje tu strukturu i formira taj oblik i zadržava na kraju krajeva oblik. I druga stvar koja je bitna je da pena odstoji najmanje sat vremena u frižideru kako bi se infuzionirala i kako bi napravila savršenu teksturu. Naše ulje je spremno, kašičica nam je spremna i sad ćemo isto praviti naše štipke. Još malčice. Dobro je to. Šta kažeš ti, šef, je li ovo nešto valja? Da, sve je super, ovako zlatnu žutu boju, pa još kad je malo i hrskavo, mi volimo, znaš, na jugu da to bude kako treba. Obavezno malo od masnoće. Uzet ćemo i ove za dekoraciju, da se slažeš sa mnom. Apsolutno sam saglasna. U kuhinji ne smije ništa da se baci. Tako je. Moramo biti racionalni, to je to. Sada ćemo vam pokazati pripremu artičoke. Pre svega moramo reći da ovo je jako interesantna i pre svega ukrasna biljka, kako je kažu biljka cvetnjača, je originalno poreklom sa Mediterana. I tek zadnjih godina se kod nas masovno gaji i ja sam bila iznenađena kada smo dobili ovaj spisak svih namirnica koje uzgajaju naši poljoprivredni proizvođači organske hrane, da se artičoka kod nas gaji i to veoma uspešno. Znači da su se vjerojatno klima promijenila od nekog perioda srednjeg veka gdje se samo gajila po Mediteranu. Ona je jako blagotvorna i od nje se isto pravi čaj koji poboljšava imunološki sistem i rešava probleme sa gastroenterološkim problemima, ali pre svega ova biljka je izuzetno kvalitetna, izuzetno ukusna i može se koristiti, najčešće se u stvari koristi uz meso i specijalno uz biftek, gdje ćemo mi danas to služiti i pokazati kako se pre svega čisti. Ona je dosta ovako, nije toliko baš popularna zato što se malo teže čisti i ne može se baš, ako se nađe konzervisana, uglavnom je pasterizovana u konzervama. Interesantna anegdota potiče iz 16. veka gdje je ova biljka bila zabranjena za konzumaciju ženama, već samo muškarcima, zato što se smatralo da je izuzetan afrodizijak. Sad, da li je to baš tačno, to ne bih ulazila u to, ali mi ćemo vam pokazati kako ova biljka se može jako lepo, ovo povrće može lepo spremiti i biti ukusna. Ono što je dosta bitno da prvo pripremite vodu, da ste iscedili limunov sok i ostavili ceo limun, zato što njeno meso dosta brzo oksidira i menja boju, zbog toga morate non stop koristiti ovu vodu i držati je u kiseloj vodi. Prvo što radimo, skidamo ove delove, znači od unutra ka spolja. Uglavnom artičoke koje dobijete i koje kupite budu dosta onako velike,
Ove su, znači da su ove mlade artičoke, da su kod nas stigle dosta mlade. Pa ćemo pri svakom ovako lomljenju slobodno umočite u vodu. Ono što mi hoćemo da dobijemo je ovaj središnji deo koji ćemo sad u stvari oguliti. Znači možete slobodno i ostaviti par ovih listova lepih, znači samo ćete skinuti okolo ovaj deo koji je tvrd. I kada dođete ovako do ovog dela, uzmite nož i slobodno možete raditi i iznad ovde. Znači krenite samo polako da skidate ovaj deo. Ovo je meso koje je nama bitno, taj deo tu. I stalno ga uranjajte u kiselu vodu i tako okolo skinite polako. Dosta je tvrda, tako da je bitno da znate da se isto ne povredite, zato što ovih šiljci znaju ponekad biti ne baš tako nežni. Kada dođete do stabljike, vrlo pažljivo odsecite dole kraj i onda je odavde nožićem ogulite. Nemojte previše skidati, zato što je njeno meso dragoceno jer ima jako malo. Ja ovo radim dosta polako kako bih vam pokazala kako se čisti. I onda odavde skinite ovaj zeleni deo i formirajte lep oblik. Ovdje ćemo isto zarezati kako bismo dobili lep krug. To je artičoka koja nama treba i nju ćemo staviti u vakuum vrećicu da se kuva na 88 stepeni sat vremena kako bismo je kasnije grilovali. I uzet ćemo naše artičoke, staviti ih u vrećicu za vakuum, sipati sok od limuna. Staviti puter i majčinu dušicu. Posoliti. I vakuumirati. Ako nemate vakuum mašinu, vi ih naravno možete samo kuvati u vodi ili u povrtnom fondu, tako da nije strašno. Mi smo naš biftek izvadili iz gline i sad ćemo ga samo staviti da sa svih strana da se lepo markira. Za to vrijeme ja ću spremiti isto artičoke koje sam juče skuvala. To je znak isto i dobra upotreba suvija, da se namirnice ne moraju iskoristiti istog momenta, već da se mogu koristiti sutradan i po potrebi. Sklonit ćemo nejestivi deo artičoke i ostaviti ovaj, skratiti mu peteljku i ostaviti samo ovaj jestivi. Sa svih strana ćemo ga izmarkirati, je li tako? Da. Samo ćemo staviti isto da se naše artičoke lepo izgriluju. On bi trebao da bude fin, da, tako lepo dobijete lepe. Samo da se malo markira kako ne bi bilo baš belo skroz. Da bi sve što radimo bilo savršeno, naravno završit ćemo ga na puteru. Da bude sočno, a? Tako je. Ok, biftek nam je gotov. I naše artičoke su spremne. Sada ćemo momčilo i ja poslužiti naše jelo.
Jedina stvar kod pečenja ovakve vrste bifteka je što biftek nikad neće biti medium rare, jer da bi glina se ispekla i da bi se na kraju, da bi se slomila, ona mora se jako dugo kuvati u svemu tome. Mi smo mislili da će ipak za ovako mali deo biti dovoljno 10 minuta, ali nije baš tako. U možda najpravim pećnicama za picu možda bi to i uspelo. Sa velikom temperaturom. Sa velikom temperaturom bi se bukvalno samo... Ili u profesionalnim konvektomatima. Da, u kućnoj varijanti mi smo dokazali da je to baš malo nemoguće. Zbog toga ćemo poslužiti naš biftek na medium well, što u stvari znači da za ovakvu vrstu pečenja kod kuće najbolje koristiti komade koji trebaju dugo da se kuvaju kako ne bi upropastili savršeni biftek, je li tako? Slažem se s tobom. Dobro, i ništa, stavit ćemo i naše uštipke. I na kraju ćemo sve to lepo posuti sa uljem od tartufa. I na kraju ćemo razbiti ukusom cijelo ovo naše jelo sa našom divnom penom od malina, koja će dati onako jednu simbiozu i različiti pristup celom ovom jelu. Pašelo je posluženo. Uživajte!